what it really means to live life golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. Yeah, about to see it shine, cause we're golden. Pozdrav svima, dobrodošli u novi klip. Danas radimo, ovo nisam napisao za YouTube, nema veze. Danas radimo opet, pomažemo novim igračima ovaj finalni part. Također, pozdrav za Luis Alcatrazu. U ovom klipu pomažemo novim igračima koji u prošlom klipu, također samo što će ovo biti finalni part. Posle ovoga neće više biti ovih partova, nego ćemo sad čekati jedno 20 dana kad dođe Winter update. Onda ćemo da radimo nešto drugačije, tako da strpite se, čim dođe Winter update snimit ću prvu epizodu toga, vidjet ćete sad će to biti tačno. A mi sad idemo da pomognemo novim igračima. I ajmo da se krenemo da se partamo redom, znači idemo, znači prvi, drugi level. Goto 14. Hej, druže. Hej, faze. Ovako, face. Idemo goto 16. Evo ga, vidi, da. Hvala, ništa. Vidi momke što rade rudara. Momci u plavom, imam lošu vest. Malo pevam. Idemo tage. Idemo. Ajmo gotovo 36. Ovo ovaj igrač u zatvoru. Ajmo gotovo 50. Igrač u interijeru. Ajmo idemo. Stotka. Joj, stani, živ ti ja bio, stani druže. Stani. Stani sekundu, živ ti ja bio, stani. Stani, brate, neću ti ukrasti kombi. Šaj, posle ću mu pijan, pošto ja ne znam zašto ovim ljudi misle da ću ne ukrasti kombi. Oni ne treba kombi. Ao, brate, mogu se stati sekundu. Ne treba mi kombi. Ajmo, pićemo gotovo 119. Znači gotovo 119. A, u interijeru je 131. Brzi prsten se lik zove. Au, brate. Aj napiši nešto. Ne, ovaj, brate. Nema seta. Što ne znam da govori, zna da čita. Vidi šta ih je kod drvoseče. Hej, Zoro. Evo, tebi. To te. 414. 135. Ne, ovo je 136, ne vidim više ni ID. 455. Koji si ti dao 455? Pošto si se dogegao do mene. 455, 17 ti dao. I 3, šta je kod drvosećih? Stani, brate, ne znaš ko te juri.
Daj pare, a ovo najviše mrzim, daj pare, daj ti meni sub. Koji si level? 462, 15. Reći daj pare. Znači ja sam ovim svima podijelio ovdje. Sam ih očekio da će ih uvijek biti kod drvoseče. Neka radite. Neka radite. Do koga sam se portao prvi? 140. Nisam se kod njega portao. Čekaj sad da vidim kod koga sam se portao. Znači do ovog idem kod AC. Hvala. Stani. Momci. Joj, ovo je moj, ovo je moj. Otvorite prozore. Joj, čekaj, jer to ovaj moj. Izgleda da jeste, Aca. Daj ovom ID 0 da dam. Otvori prozor Vuk. Ili možda nije, ne znam. Idemo do 166 još i onda ćemo da se prebacimo u banku preko transfera, ono da im delimo, koji uvek što smo. Igrač AFK, ajmo onda 195. On je treći level, njemu će pomoći mnogo, pogotovo zato još ako ima auto. Idemo još 217. Uživaj mi. AFK. Ajmo 238. AFK. Bug me zakucao. Pozitivno bit ću ja na alkotest. Kako nisi blizu mene? Kako nije blizu mene, druže? Vidi ovo. Stajem da ti dam pare. Evo ako ćemo probati, možda ovako bude mogo. Ne mogu da verujem, brate. Ništa, mi idemo do banke. Samo minut da mu odgovorim. Evo ti koje pare. Mi idemo do banke. Tamo ćemo se javiti. Vraćamo se lagano, sada na YouTube. Naši snimci svakog dana letete kao kolu. Vratio se Zox, a potom i Neca. Gledaju nas odrasli, gledaju i deca. Sam po razne nagrade, delimo u svakom klipu. Na TeamSpeaku stalno imamo najjaču ekipu. Samper, Forest, Ranch Simulator, Zox promoter, a Neca ultra donator. Na našim kanalima uvek neka akcija, svaki video pun smeha i reakcija. Like i subscribe, to pomaže nama da na YouTubeu bude zabavnije vama. Vratio sam Zox, a potom i Neca. Gledaju nas odrasli, gledaju i deca. Na Sampu razne, gledaju i deca. Na Sampu razne nagrade, delimo u svakom klipu. Naši snimci svakom klipu. Na TeamSpeaku stalno imamo najjaču ekipu. Sam, Forest, Ranch Simulator, Zox promoter, a Neca ultra donator. Našim kanalima uvek neka akcija, svaki video pun smeha i reakcija. Like i subscribe, to pomaže nama da na YouTubeu bude zabavnije vama. Vraćamo se lagano, sada na YouTube. Naši snimci svakog dana letete kao golu. Vratio se Zox, a po... Ništa, to bi bilo što se tiče ovog klipa. I ovog finalnog parta što pomažemo novim igračima. Vi ostavite svi like, sub, komentar. Uskoro kreće nešto, svi ću samo da dođe winter update. I to bi bilo što se tiče ovog klipa, neću
samo da odgovorim ovo. I to bi bilo što se tiče ovog klipa još jednom. Vi ostavite like, sub, komentar također i mi se vidimo u sljedećem klipu čim dođe Winter Update. Krećemo nešto novo, isto ovako slično. Ostavite svi sub da dođemo što prije do 900 subova, a mi se vidimo u sljedećem klipu vrlo brzo. Ćao! Kao kada kroz pravi život ja krenem, isto se osjećam kada dođem na ovaj server. Ekipa je cool, sve je do maksimuma full, nijedan nije kao